Idemo mi na našu temu. Posle prvih naznaka i nagađanja pre nekoliko meseci, sada sve deluje jasnije. Naime, Ministarstvo građevinarstva i američka kompanija Affinity Global Development su potpisali ugovor kojim se sprema, kako se kaže, revitalizacija kompleksa bivšeg Saveznog sekretarijata za narodnu odbranu ili jednostavnije zgrade generalštaba u Beogradu. E sada, hoće li to biti igra sudbine da toj zgradi novi život daju baš Amerikanci? Osim tog utiska, jasno je da ostaje i mnogo pitanja. Je li sve čisto, kako vlast kaže, ili ima kršenja zakona, pa čak i ustava, kako struka tvrdi? O svemu tome danas razgovaram sa vojnim komentatorom, članom stranke Srbija Centar, Petrom Boškovićem. A među nama danas je i arhitekta Slobodan Maldini. Dobro veče, dobrodošli i hvala mnogo što ste došli ovde. E sad, gospodine Maldini, ja bih sa vama da počnem, zato što danas su se obratile, jeli, vaše kolege, neke vaše kolege na konferenciji za novinare i pomenuli su ovde i kršenje zakona, pa čak i kršenje ustava. Pa, jel mogu da vas zamolim da nam objasnite čime se krši ustav Srbije ovim planom koji je usvojen? Da, tu ima nekoliko problema, nekoliko aspekata ovog problema. To je arhitektonsko-urbanistički, politički, zakonski, zakonsko-pravni, pa čak i bezbednosni. U zakonskom smislu, naravno, ovde je da postoji ceo niz kršenja propisa pa i do ustava. Prvo kršenje je što je objekat generalštaba spomenik kulture, zaštićeno dobro. I njime se ne trguje, on se ne može srušiti, on se može samo dovesti u svoje prethodno stanje. Druga stvar je što je cela ta oblast pokrivena spomenicima kulture. Susedan objekat je stari generalštab spomenik kulture. Sledeći susedni je kasarna 7. puka, koji je takođe spomenik kulture. Preko puta je Vlada Republike Srbije spomenik kulture. Preko puta toga Ministarstvo inostranih poslova. Znači, sve je to područje spomenika kulture gde novogradnja nije dozvoljena. Treća instanca je što jednim urbanističkim aktom, jednim planom unazad desetinama godina tu nije predviđeno gradnja komercijalnih objekata, već samo objekata državne uprave vezano za državu. Tako da je tu veliko pitanje šta tu može da se desi. I na kraju, tu je kao kruna svega taj naziv ugovora gde se govori o nekakvoj revitalizaciji. Znači, ugovor koji govori o revitalizaciji, a sama reč, pojam revitalizacija, znači da se nešto postojeće vraća u život. Vraća u život. Što isključuje njegovo rušenje i isključuje njegove promene. Ali hajde da vas pitam, ja sam danas malo čitala o svemu ovome i prema odluci vlade Srbije iz 2005. godine ovi objekti su proglašeni za spomenike kulture. Međutim, kaže se ovako, stepen zaštite ne dozvoljava rušenje. Kada se nešto proglasi za kulturno dobro, ne postoji ni vremensko ograničenje. Međutim, taj status može da se ukine. Da li je ovo put kojim će se ići da se ukine status kulturnog dobra? Da. Pretpostavljamo da će to biti put, međutim, tu postoje sledeće prepreke. Prepreka je prostor starog generalštaba ili Baumgartenova palata, koji je takođe unutar bloka gde je namenjena izgradnja novih objekata. Susedna instanca, to je ukidanje zaštite na kasarnu 7. puka. Sledeća instanca je, što mnogi danas ne vide, pa i delovi naše struke ne vide, a detaljnom analizom plana Kušnerovog za izgradnju, vidi se da taj plan prelazi preko puta ulice Kneza Miloša na park između zgrade vlade Srbije i zgrade Ministarstva ekonomije. Dobro. Gde se nalazi spomenik Knezu Milošu Obrenoviću. Znači, i tu je predviđena gradnja. Taj park je javna površina ili nečeg? Javna površina, naravno. I spomenički centar, znači, jedan državni spomenik kulture se tu nalazi, a tu je Amerikanac predvideo da nešto zida. Znači, pa dobro, ja slušajući vas shvatam da je teško i nabrojati šta je sve ovde sporno. I sada da se nadovežemo na sve ovo, gospodine Boškoviću, vi ste bili u Ministarstvu odbrane,
Dakle, ova zgrada je bombardovana i porušena i onda je vojska 3 godine kasnije, onoliko koliko je mogla, takođe po jednom tekstu koji sam videla, u nekoj meri je renovirala, učvrstila i na neki način pripremila za neko buduće obnavljanje. Ali s obzirom na to da je zgrada i nastala 55. i 56. kao objekat koji je za vojsku, a kasnije i za Ministarstvo odbrane, kako to da se tu niko ne buni? Kako tu da niko ne kaže pa kako nam uzimate te zgrade? Pa evo ovako, ja bih rekao, dodao bih ovo što je uvaženi arhitekta rekao, tu je i moralno pitanje. Kada je reč o moralu i uopšte o jednom oficirskoj časti i kodeksu, napomenuću da je uvaženi general Krga svojevremeno, a to je 2002. godine, upravo to rekao da se to ne može dirati i da se mora osposobiti da se sačuva za buduće pokolenje. Međutim, naravno, novi načelnik generalštaba se uopšte ne oglašava kao da je to Alajbegova slama, kao da to uopšte nije ovo sve što je kolega malo pregovorio. S tim da, znate šta, meni ovo izgleda neverovatno. Ovo je deo spoljne politike koja je katastrofalna. Zamislite Pentagon. Ne da ga poklonite Englezima, nego Francuzima koji će tu da naprave Moulin Rouge i da kažu, znate, mi ćemo se setiti Lincolna. Pa mislim, ovo je katastrofa jedna koja... Ovdje postoji toliko nivoa koje ajmo jedan po jedan. Sećam se kada je bio neki prvi pomen o svemu ovome, da će biti izgrađen hotel na tom mestu, davno je to još bilo, rečeno je ne može da bude hotel preko puta vlade Srbije iz bezbednostnih razloga, ovde ne bezbednostnih u smislu urušavanja ili arhitektonskih bezbednostnih, već iz bezbednostnih razloga, dakle da je nemoguće staviti zgradu u kojoj će biti slobodan ulaz, preko puta zgrade u kojoj se donose najviše državne odluke. Da li je to argument koji danas ikome pada na pamet? Pa to jeste svakako argument, da podsjetimo da je upravo da su te dve zgrade koje su Sutjeska, čuvenog arhitekte Dobrovića, i još jedan detalj, samo da napomenem. Šta je neverovatno? Da je upravo vojska, Vojno-izdavački zavod, a eto, sticajem okolnosti, ja sam bio glavni urednik, i izdala tu knjigu o arhitekte Dobrovića o zgradi generalštaba. Znači, vojska je tada imala i srca i mogućnosti, a Boga mi i hrabrosti, da stane iza toga i sačuva, jer je njoj dato na korišćenje i njoj dato da se brine. Ne mogu da govorim o generalima koji su sada, jer da išta imaju čast i poštenje, oni bi izašli i rekli svoje mišljenje bar. Međutim, mi smo jednom imali stranačku vojsku i niste mogli postati oficir ukoliko niste član Saveza komunista. Bojim se da se na to vraćamo, jer ni zvuka, ni tona od vojske, a radi se o njihovom ne samo jednom, nego upravo ovo što je gospodin arhitekta rekao, o celom kompleksu vojnom. Da vam ne govorimo o 7. puku. Niko živ ne zna šta je bilo na Kajmakčalanu, koji su spomenici u Pionirskom parku, isto koji je spomenik Vojvode Vuka, sve to je jedan kompleks koji povezuje, primjera radi, kasarnu 7. puka. Preko puta je vojna štamparija koja je bila vojna akademija takođe zakonom i kao kulturno dobro. Znači, ceo kvart još iz Miloša Obrenovića je tako proglašen, odnosno pravljen za državne institucije. Planiran. Hoće li biti tu državna institucija ova ili ona, to je drugo pitanje. Ali da napravite hotel, da napravite, da vam kažem, i još jedna stvar koja je sad već više nego poznata, kompletno podzemlje tog starog generalštaba je bio centar za vezu i čvorište kompletne veze i zaštite. Ali slušajući vas, sve nam je teže da shvatimo kako to nekome pada na pamet. Pa evo kako. Ali hajde, dobro, samo da se zadržimo, volela bih za trenutak, na ovome pomenuje sada gospodin Bošković, čuvenog gospodina Dobrovića, dva krila ove zgrade i učili smo o tome, o ovom posebnom kamenu, o tom, kako se zove, crveni peščar iz Kosjerića, beli mermer sa Brača, sačuvan u gardijska brigada i cela kompletna vojno-građevinska infrastruktura je sačuvala taj kamen.
Znači, on nije bačen. Znači, moguće je, da pretpostavimo, je li moguće je ove zgrade renovirati da izgledaju, zaista revitalizovati, je li da izgledaju onako kako su bile napravljene. Da li bi tada vaša struka, vaše kolege imali drugačije gledište na stvari kada bi se taj ambijent vizuelno očuvao? Ukoliko bi Amerikanci to radili, to opet ne bi bilo rešenje, ne u arhitektonskom smislu, već u drugom smislu, u smislu bezbednosti. Samo da napomenem, arhitektura koju Amerikanci danas nude je daleko zastarela, prevaziđena. Pogledajte ta tri solitera visoka po 150 metara. Oni su u stvari u stilu 70. godina. Izvesni Paul Rudolf je tako projektovao. Međutim, tu je stvar i kulturno, istorijski, a pre svega bezbednosti. Samo da podsjetim. Mogu da vas zamolim, kada kažete bezbednost, na šta mislite? Mislim sljedećeg. Sjedinjene Američke Države su posle bombardovanja 1999. godine, kada su iselile ceo blok između Sarajevske i Kneza Miloša, napustile taj blok. Zašto? Zato što je bio kompromitovan. Preselili su se gde, što dalje. Naravno, uzeli su Maršalat. Jako daleko. A onog trenutka kada projekat koji vode dvojica ljudi, prvo šef špijuna za Balkan, Trumpovi, i njegov zet koji je bio analogan njemu za Bliski istok, rade projekat kojim će definitivno preuzeti najznačajniju stratešku tačku u Beogradu, od nje uraditi nešto svoje, raditi hotele, kazina i tako dalje. Međutim, prisloniti se uz vladu Srbije zid na zid, prisloniti se uz ministarstvo ekonomije zid na zid, kompromitovaće zgrade vlade Srbije. U tom slučaju, pametna država bi iselila svoju vladu što dalje odatle, uradila kao što su Amerikanci uradili sa svojom ambasadom, a što su uradili i Nemci sa svojom ambasadom u toj istoj ulici. Znate, to je jednostavno zauzimanje svega toga, pretvaranje generalštaba u nešto. Međutim, u toj igri mi imamo dva klana. Jedan klan je dvojica predstavnika, jedan predstavnik bivše Trumpove administracije i sadašnji ministar u vladi Srbije, koji su svoje prijateljstvo stekli pevanjem i druženjem u jednom noćnom beogradskom klubu, striptiz klubu na obali Save. Drugi klan, međutim, je mnogo stariji. To je takozvani čovek u belim pantalonama, koji je poznat na fotografiji da se sastao u jednom bunkeru UČK sa komandantom Zmijom, gde su razrađivali plan kako da izbace Srbe sa Kosova. Sumnjam da će ovaj drugi klan dozvoliti prvom klanu, budući da već sada u kuloarima Bele kuće, pre svega Kongresa, postavlja se pitanje ispitivanja Kušnera zbog protivzakonite trgovine uticajem. Ko je čovjek u belim pantalonama? Hoćete nam reći do kraja o kome govorite? Svi znaju ko je. Gospodin Hill. Dobro. Drago mi je čuti da... Da, ove argumente možda nismo očekivali od arhitekta. Ali je dobro čuti ako ne... Čujte, gospodine Boškoviću, mi ćemo često čuti i kontrargument. Često ćemo čuti ovo je ruglo u našem glavnom gradu koje gledamo 25 godina i to mora da se reguliše. Dakle, to je neprimereno da tako stoji. Šta se radi sa ovim zgradama? Evo, koja su tu rešenja moguće? Evo, samo da podsjetim, pošto mi inače imamo pamćenje, da ne kažem, vinske mušice od tri dana, samo da podsjetim. Prvo, zgrada vlade, da li je bila bombardovana i srušena? Da. Da li je Nemanjina 9, gde je sada ministarstvo, odnosno apelacioni sud, takođe vojna zgrada, bila srušena? Da. Da li su obe rekonstruisane i vraćene u prvobitno stanje? Da. Da li je vojna štamparija bila oštećena i vraćena u prvobitno stanje? Da. Zbog čega nije generalštab vraćen u prvobitno stanje? Taj odgovor mora da da vrhovni komandant koji 12 godina ništa ne radi s tim, nego... Ali dobro, nisu radili ni oni pre njega, jel? Ja se izvinjam, pre njega, samo detalj, pre njega je konzervirano, vi ste upravo rekli, konzervirano i sačuvano za nešto što je trebalo da usledi. Ali je renovirano? Ne.
Ne, nije, ali je obezbeđen. Znači, kao što vidite i na vašem snimku, znači, on je obezbeđen i pošto kompletna dokumentacija postoji, on se može vratiti u prvobitno stanje. Kakvu će namenu za državu imati, to je drugo pitanje. Međutim, on je takođe za potkusurivanje naše spoljne politike koja je katastrofalna. Ovo je samo još jedan deo poput one stolice za Trumpa, da ne spominjem. Kao što smo imali Banjsku, pa smo dobili Srebrnicu. Kao što smo ne dali, nego poklonili Kosovo, a nismo ušli u Evropu. Katastrofalna deo spoljne politike je upravo i zgrada generalštaba. Time se, gospodo, ne trguje. To su stvari koje se ostavljaju za pokolenja. Pamtiće vas pokolenja zbog vašeg ličnog interesa kao ljude koji su sve živo i moguće upropastili čega su se dohvatili. Dobro, i hajde sada da se vratim na vas, gospodine Maldini, sa istim argumentom. 25 godina ovo stoji, niko to ne renovira. Možda bi neko rekao, pa gledamo sada koliko novca ide za Expo, pa jasno je da novce ima, zbog čega se ne urade ove dve zgrade. Jel postoji objašnjenje za to i po vašem mišljenju koje bi konačno rešenje za ove dve zgrade trebalo da bude? Pa evo, ispravio bih vas samo donekle. Deo zgrade je renoviran. Onaj soliter je renoviran novcem poreskih obveznika Srbije. Dobro. 25 godina od renoviranja tog dela Srbija poklanja i taj objekat. Zašto se nešto u što su uložena sredstva građana Srbije daje nekome za džabe? Ali jasno, ali mi ovo poklanjamo ili prodajemo? Poklanjamo. To se poklanja 99 godina iznajmljivanje bez naknade. Izvinite, zašto neko meni u Slobodanu Maldiniju neko ne da na 99 godina? Ja bih sutradan u Americi našao milijarde za takvu jednu lokaciju. Mi poklanjamo, samo da budemo jasni, znači poklanjamo ceo kompleks bez naknade na 99 godina. Kad je Beograd na vodi u pitanju, tu bar postoji određena naknada. Zbog čega ovde... Nije ni Beograd, ali pazite, veza sa Beogradom na vodi je ovde poznata. Naši ljudi ne čitaju strane novine. Tu se pojavljuje i gospodin Alabar. Dobro. Amerikanci su gospodina Alabara isterali iz Belorusije. 1000 hektara je Lukašenko dekretom dodelio gospodinu Alabaru u trenutku kada su Amerikanci stavili blokadu na Belorusiju. Alabar je bio prinuđen da dođe u Srbiju. Nedelju dana posle toga Srbija mu poklanja 327 hektara proširenja Beograda na vodi, namenski za Beograd na vodi, i gospodin Alabar ima namjeru da se priključi, po pisanju zapadne štampe, priključuje se gospodinu Kušneru. Znači, to je sve jedna te ista igra. Međutim, u pravnom smislu, reperkusije će biti i na gospodina Grenela i na gospodina Kušnera u SAD kongresu, ali bit će i reperkusije za naše visoke predstavnike, jer po međunarodnim zakonima nemoguće je da jedna država poklanja svoju imovinu, makar i rodbini budućeg ili bivšeg predsednika, u nameri da na taj način dobije njegovu naklonost u političke svrhe. Tako nešto neće dozvoliti niti Međunarodni sud, niti Američki kongres. Da, reklo bi se možda previše. Volela bih da se vratimo u Beograd na vodi po jednom pravnom pitanju. Dakle, kada se desio nesrećan slučaj da dvojica naših radnika su izgubila život u Beogradu na vodi, tada se sećamo da naše ministarstvo nije imalo pravo da izađe na mesto nesreće i bilo je saopšteno samo od strane Ministarstva rada i tadašnjeg ministra da sve je u redu, prosto pravila igre su takva. Ispada kao da teritorija Beograda na vodi nije srpska teritorija na kojoj naše ministarstvo rada može da pošalje svoju inspekciju. Ako sve ovo uvežemo, da li je to nešto što se priprema i za ovaj deo? Apsolutno. Vi imate poput ambasade, eksteritorije države, odnosno vlasnika i privatnog vlasništva. Da napomenemo, američka ambasada koja se iz Kneza Miloša preselila na Dedinje maršala, to ona je
moramo i tu biti korektni, reći da je ona platila tada 9 miliona, ako se ne varam, 9 miliona evra je platila to zemljište, odnosno i bombardovani maršalat je očistila, sredila i napravila tu. Je li maršalat u to vreme bio pod zaštitom? Ne, nije bio kao spomenik kulture maršalat. Jeste naravno Beli dvori, ali maršalat sam ne. On je, ako se ne varam, 50 i neke, kad i vreme generalštaba počeo da se gradi i naravno ranije i završen. Tako da, pazite, vi imate nešto što nigde u svetu ne postoji. Ta količina bahatosti, a na to dodajte i bestidnosti, jer oni više nikog ni za što ne pitaju, njih ne interesuje. Njima je važan lični interes, jer pazite, da se vi igrate sa nečim radi ličnog interesa i ostanka na vlasti, odnosno pod znacima navoda lobiranje, za koga lobiranje, da je to lobiranje za Srbiju, odnosno za otadžbinu, pa ajde i ajde, ali dajete ljudima koji su vas bombardovali do juče, vi njima, ajde, ma ne prodajete, vi im poklanjate. To je zaista ispod svake moralne lestvice da smo i to doživjeli. Mada me više ništa zaista ne čudi kada sam video tu borbu za Kosovo. Pa pogledajte 90-ih šta je urađeno sa Jugoslavijom i sa radikalskom retorikom. Pogledajte sada sa Kosovom šta je urađeno. I to smo poklonili. Samo da se zadržimo na ovom slučaju. Spoljna politika jest, ali ovo deo spoljne politike od koje više je stvarno degutantno. Spoljne politike i domaće bezbednosti. Dakle, mi poklanjamo praktično, ako sam ja vas dobro razumela i vas, poklanjamo čvorište unutar naših državnih institucija, koje je i podzemno povezano sa drugim najvažnijim državnim institucijama. Bilo i čvorište veze, tako je. Mi smo imali već u istoriji, bliskoj istoriji, sličan primer. Imali smo, a to je bilo Ministarstvo unutrašnjih poslova. To je na ulazu u ulicu Kneza Miloša sa leve strane. Arhitekte Tomorija. I tada je ta zgrada išla na licitaciju. Nije poklanjana. I znate ko je licitirao? Tada je bila stvar prestiža od strane kriminala da preuzne zgradu MUP-a, da bude kriminalac vlasnik MUP-a. Kriminalci su formirali svoje firme, licitirali do u nebesa dok nisu preuzeli tu zgradu. Kome su prodali? Pa prodali su tenkisti i pucaču izraelske armije. Jeste i vremenu. Hvala. Za srpske pare. Da. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru koji je za mene bio šokantan u velikoj meri. Hvala mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vam.